Čak i u uslovima koje nameće vanredno stanje u našoj zemlji, Crveni krst radi punom parom, naravno uz striktno poštovanje preporuka vlade Republike Srbije. Narodna kuhinja radi. Trenutno nesmetano radi narodna kuhinja, uslovno rečeno nesmetano, radi na dva punkta za korisnike mlađe od 65 godina. Za one starije, preko 65, organizovali smo kućnu dostavu, znači je dostavu hrane na kućnu adresu i to je već krenulo od jutros sa dva vozila, sa četiri volontera, pa ćemo videti kako ćemo ići dalje. Pored toga, organizovan je nesmetan rad gerontodomaćica, obzirom da mi imamo 60 korisnika starijih od 65 godina i one ih posećuju po ustaljenom redu, s tim da po potrebi i rade i duže nego što je potrebno, odnosno dogovoreno. Crveni krst ima dovoljno volontera, svi imaju zaštitnu opremu. Naravno, to je uslov i niko ne može da ide ako nije adekvatno obezbeđen, ali imamo tu mali problem, jer ćemo maske imati negde za još desetak dana, možda i malo kraće. Rukavica imamo više, ali nadam se da ćemo za ovo vreme da uspeti da obezbedimo sve što bude potrebno. U saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša, Crveni krst Pirota će nastaviti da organizuje akcije dobrovoljnog davanja krvi. Stankovićeva apeluje da se svi humani ljudi, kad god je to moguće, odazovu na ove akcije, jer je to posebno značajno u uslovima vanrednog stanja u zemlji.